ljudi, dobrodošli u polufinale BTTB Kali Battle skupa. Ostalo nam je 4 najjača takmičara i prvi među njima kog ćemo da predstavimo, Uroš Šašković. Do sada je pokazao neverovatnu kompletnost kada pričamo o svim disciplinama. Pored njega imamo Nikolu Raketića. Koji je takođe bio jako kompletan i jako ima običaj da se žali na noge koje, kao što smo mogli da vidimo, i nisu toliko slabe. Zatim sa moje druge strane imamo Milana Pašćana. Koji je pokazao neverovatnu eksplozivnost i postao je favorit među većinom publike. I poslednjeg imamo Stefana Radovića. Koji je najmlađi među takmičarima i pokazuje neverovatan potencijal što se tiče napredovanja u našem sportu. Sa moje leve strane imam standardnog sudiju koji uz mene predstavlja to neko suđenje koje će se održavati što se tiče samih betlova, Zmaj. I što se tiče voditelja, nažalost, morat će da bude odabran iz publike, zato što nismo spremili ni jednog. Ajmo neki dobrovoljac. Evo ja! Može! Nisam odobrio, ali toliko ima energije da može. Bravo, ljudi! Gde ste, ljudi? Stefan Tepšić, na Instagramu upisan. Stefko sa O. Najstefanije. Najstefanije. To je to, ljudi, idemo na prvi battle u polufinalu. Uživajte u celom polufinalu. Što se tiče prošlog meča, mislim da je bilo jako napeto i znam Peđu, on je bio izuzetno spreman takmičar i mislim da smo obojice onako bili ravnopravni i mislim da je malo više sreće bilo na moje strane. Pa želeo sam samo da nastavim dalje. Bilo je priča da se to prekine, da probamo opet, ali to su neki napori koji jednostavno ako prekineš, danas nećeš raditi ponovo. Znači guramo do kraja, pa kako bude na kraju. Uspeh je da svaki dan uradim ono što sam zacrtao, da se ne povredim i da ostane pozitivno u svojoj glavi. Uvek sam za ta takmičenja i lep je osjećaj učestvovati, tako da što da ne. Opasan borac, čovjek trenira dugo godina, znamo se, upoznali smo se pre koju godinu. Mislim da je top atleta na vrhunskom nivou, ne očekujem ni malo laku borbu, mislim da će biti gusto i sitnice će da odlučuju. Pa prošli meč mogu ti reći težak dosta. Da li zato što sam možda malo procenio protivnika ili jednostavno nisam ušao kako treba, ne znam. Nisam zagreo mašinu kako što umem, tako da je bilo mnogo teško, ali pobedio sam na kraju to. Kao da podigla mi se izgleda dijafragma, ali sam brzo ušao u one ruske na početku. Posle me čekalo ono šetanje sa po 32 kg što nije lako, pa zgibovi i onda sam došao do trbušnjaka koji su mi realno najjača stvar na telu, a eto posustao sam. Prešao sam to nekako psihički, sve iz glave ide, pa sam završio i to. Pa jeste, ja sam rekao, niko ovde u ovih 16 takmičara koji su došli nije tu slučajno došao. Znači svi momci su jaki na nekom polju, svako radi nešto najjače. I desilo se to, eto, da ja posustanem na jednoj vežbi, da je on došao na čušnjeve, da je jak u tim iskorecima, da je njegov jedan iskorak kao moja 3 i tu smo se negde susreli. Ali eto, on je opet posustao malo na zgibovima što mi je dalo šansu da završim battle. Pa prate, mislim oni su baš mali, nemaju ni pojma šta se dešava. Ja kad se pojavim, ja pitam samo Laki ili tata pobeđuje, danas tata sve ćemo ih bediti i to je nešto što me gura napred. Aleksa, on je baš mali, on nema pojma ni šta se dešava, ni kad dođem, ni kad odem. A žena je u fazonu da je fajter, ona se bori tamo sa komentarima, ona piše, ona rekao sam da ne navlači gnev bez veze, ali uz mene su i to mi najbitnije. Pa šta reći Uroš Šaškoviću, mislim već svi znamo, ne može da se izgleda onako dobro, a da se ne ulaže u sebe. Čovjek godinama unazad radi vrhunske treninge, oborio je dosta rekorda, gura sebe non stop napred i to je to što se vidi. Po svakoj njegove vežbi, po svakoj formi koju izvodi, vidi se da je on ozbiljan takmičar. Sve najbolje mu želim, dole pa ćemo vidjeti, neka bolji pobedi. Biće tesno, ako ja budem pravi, biće baš.
došli smo na prvi battle polufinala BTTB Kali Battle Kupa. Imamo dva jaka momka ovde danas. Uroš Šašković Aške, ajmo jedan veliki aplauz. Imamo Milana Paščana. Ajmo. Evo da vam nabrojimo u čemu će oni da se takmiče danas. Imamo 8 apsolutnih zgibova, 8 propadanja i 8 klasičnih zgibova. Druga tura, čučanj plus 70 kg, 20 ponavljanja. Treća tura, sklek 35 kg, 20 ponavljanja. Imamo četvrto, farmer's walk, 2 puta 32 kg, 5 dužina. Peto, neutralan zgib, 20 kg puta 15 ponavljanja. Imamo šesto, propadanje 30 repeticija, body weight. I sedmo, imamo burpije, 10 repsova. To je to. Imamo specijalno da tražimo jedan veliki aplauz za Kineza danas kome je rođendan. Srećan rođendan, brate! To je to. Sada, i ajmo sada da izvučemo novčić, igrom slučaja ovde, i da bacamo. Samo sekundica. Šta biraš ti? Glava. Šta biraš ti? Proverava ga samo. Evo. To je to. Ko je tvoj sudija? Zmaj. Zmaj. Interesantno. Ajmo. Ništa, ajmo ljudi. 10. 9. 8.
Čujte brata izrezano, gledajte čovjeka kakav je. Ajmo još dva. Da li ga stiže? Da li ga stiže? Još jedan. Na Betoleu pronađi najbolju ponudu za evropsko prvenstvo u fudbalu. Betole.com. Igraš da dobiješ. Uroš Šašković! Brate, kakvi su ti utisci? Ćao, iskido si se, znači... Pa, sad mi je malo kriv. Jesi razočaran? Malo jesam sad, da. Izgubio sam za 7 brpija. Bilo je tu neki moji grešaka. Malo taj kajš. Malo to stavljanje tih tegova. Ne možemo da mi bude krivo, zato što je Aška stvarno mašina i izgubiti se samo 7 brpija nije tako strašno. Nevjerovatni ste obojca, znači ovo je krem de la krem našeg street workouta. Gde ti je bilo najteže, gde si najviše zapeo, šta ti je najlakše išlo? Kako bi ti ocenio ovaj klub ceo? Pa taj sam početak i ti čuše, to sve to mi je otišlo dosta lagano. I tim izgubio sam dosta energije na tim neutralnim zgibovima, jer mi se spuštao taj pojas. Posle toga, moja vežba, ta propadanja, taj brpi, tu sam najbrži, žao mi, samo što nisam uspio da završim na kraju. Ajde da te pitam ja ovako, da nije bilo tog problema sa pojasom i da je sve išlo ono glatko što bi se reklo, da li bi ostvario možda obrnuti rezultat? Ne, bili bi isti. Tamo bi bio ti malo bliži, jel? Ne bi bio bliži, bili bi isti, identični. Isto, jel? 100%. Eto, ljudi, čuli ste? Ja bih samo se zahvalim mojim drugarima, što su već treći put došli da me ovdje podrže. Htio bih se zahvaliti svima koji me poznaju, koji znaju koliko vredno i dugo treniram, svim mojim fanovima. Nadam se da nisam izneverio, pružio sam maksimum, ljudi, vidimo sljedeći put. Aške, veći ti si pobednik, kako je to biti najjači? Ne gledam u tom smeru, dajem sve od sebe
pa ko dobije, eto, imao sam sreće da sam ja pobedio, ali dobar je osjećaj. Gdje ti je bilo najteže, recite nama? Najteže je bilo na neutralnom zgiblu, ne zato što ga ne radim, nego zato što na ovim farmerovim šetangima. Išli smo 5 dužina, podaktica je otpala i onda treba raditi zgib sa 20 kila. Tako da sam tu napravio najviše pauze. Da li si sumnio u sebe da ćeš pobediti u jednom momentu, onako najiskrenije nam reci? Pa, imao sam neke napade adrenalina, neke male treme, ali volim da budem samo uveren. Znači idem do kraja i to je to. Iskido si ko životinja, kad će neko te skine s trona? Ja se nadam uskoro, ima ovih momaka mlađih, stvarno obećavaju i mislim da je ono, dosta smo mi starije garda bili tu, neka klinac. Znači sad učite nove klince kako se to radi i da budu jači čak i od tebe. Back to the basics, o tome se radi. Znači ljudi, polako krenite, sve može. Aške, kako ti se činio tvoj današnji protivnik? Baščan je zver, a pazi, ako bi sad gledao ovako, da nađem osobu koja bi mogla, sa kojom bi se ono klao, bukvalno po ovoj izdržljivosti, znači ne pričamo o maksimalno ponavljanju jedne vežbe, nego oko ovi setovi, to bi bio on, zato što je kompletan, na svakoj vežbi je dobar i definitivno izazov da se ne zna ko će pobediti. Danas je bio moj dan, sutra je možda bio njegov dan. Aha, znači bilo je toliko neizgleda. Znači klange, bukvalno klange, on je tu ono kao ja, isti smo. Hvala ti, brate. Hvala, brate. Osim YouTube kanala, naš napredak kao i dodatne savjete možete pronaći na istoimenoj Facebook stranici kao i na našim Instagram profilima. Do sljedećeg klipa želimo vam uspješne treninge.